Nebojša, čestitam. Prošlo po dva boda, sada ponovo ubedljivo igra, 5-1. Ja bih rekao da se jedinstvo oporavlja uz napomenu da zaboravimo onaj meč protiv Balkanskog. U pravu ste u svakom slučaju. Pre svega želio bih da čestitam našim momcima na izvanrednom zalaganju i borbenosti. Mi smo sasvim zasluženo pobedili. Ispoljili smo dobru efikasnost. Nisam najzadovoljniji igrom, ali na putu smo da i tu napravimo pomak. Igralo se u nehumanim uslovima, po mnogo top, do, po užasnom toplom vremenu. Jeste, pogotovo je bilo baš za nas problematično, budući da je ipak ekipa Jablanice, mogli ste da vidite da je za nijansu pripremljeni od nas i ekipe koje nisu pripremljene, njima je veći problem. Ali ovo je direktan meč u borbi za opstanak, tako da su ovo višestruko važni bodovi. Velika tri boda, međutim to je samo priključak za dalji nastavak borbe za opstanak. Serija mora se nastavi. Daće Bog. Da, srećno. Hvala.